Idi koga izmisli. Ne može da ga upravljaš. Koliko je ova mapa jebate, ne možeš čoprom da je obiđeš brzo. Ali sviđa mi se. I kažete mi kako izgledaju nove mape? Velike. Okej, za sad, bar ovo što vidim, ova prva. Preko brda, preko snega. Sad je ono, sad je kao u pesmi let it snow, a samo sneg. Dobro, još dolazi zima, dolazi. Da, tamar malo. Tamar malo, u tom duhu i atmosferi. Pa šta, jedina snežna mapa bio onaj prokleti... Iza nas, pravo iza nas. Jao, lepi C4, lepi C4. Nije C4. Pa ne vidim gdje je. Pa, Walter. Pa dobro, to nije mapa, to je... Katakomba. Ne znam šta je. Zubati, ne, kako beš? Nooo! Če iz duboki katakombi izlazi zubati zemlje. Pa nemam, znaš ko je fora, sad nemam ništa uključeno. I meni se to izvjetovalo, morao sam prvo malo da vraćam, ali ne znam zašto. I neko oružje mi sad učudno. Nije bilo ko da njih DLC-i ovo da ti sve resete. Da, da, da. Da, kad nam izađe Superman, onda ne... Snežni čovjek sam kad izađe da bi jedi. Da, da, jedi. Bigfoot. Da. Nije meni ti ili bar neko. Nićeš me život da zagorčavaš. Fino, bravo, bravo, pada. Vraći se kad će tamo izaći. Gotovo. To, GG. Baram za sad. Koga tank na bravo? Uj, suđa, bravo. Da, ajde pravo. To si ti rista. Idiot. Podmornik se koji je bravo. Kujno, imaš LV ovdje ispo for free. Čekaj pravo ovaj Jedi ima kako ide. Sve je bolno. Fuck. Gdje je LV? Oko. Vidim ga. Oh, overtank. Na kojoj ste vi zastavi, čovječ? Čuje se ko nenormalno sam čuje. Charlie. Gdje je Charlie? Jebate. Delta. I dođu u ekospot. Eho, razumem. Preko brda, preko snega. Ovdje je malo na eho, pošto ono je... Nije naš. Ili vam treba pomoć tamo na Charlie. Nice. Skoro je dobro, idemo na ovu deltu. U, sina na sranjenicu. Danas puca sranje. A onda je djavo. A na bravo? Nećete. Kako se zove? Jel je vi iza nas, shit? Sam se resetovala čovječ. Uvijem se municiju. Vidi ga je. Ne, bajpet nož. Da, ja sam to stavio, baš mi interesno. Kako ga nisam pregazio sad, nije mi jasno. Šta je on? Jebem. I Fox, sad da idem kod ognjena. To je to ja, nož, gledaj. Čekaj, keđu. Ne, bajpet nož. Da, ja sam to stavio, baš mi interesno. Ništa bez vuneni čarapa, brate. Imaš ovaj to brad visok. Da, da. Ej, sam. Kratki je rapali da sam pogledan. Dojde, ne boj se. Pazi ovo govno malo. Oooo! Da dodaš. Mene je pogodio, mene je ubio. Vidio ga, uuu, šta? Padaj. Ko je bolji, Coaxial LMG ili Coaxial HMG, kako biš? Tank. Nemam pojma, kajem, brat, mislim. Ovo je ono iz Dešter i ono sranje.
ili to, ili ne ide odeš, ono, znaš. Ma da, ma station, ono. Ma da, izlazi, izlazi. Disable sam gledan. Leva strana, peti. Imaš LV i gore iznad mene, uzni njega. Da, evo tu. Evo, pravo iza tebe. Da. U tunelu, otišao, nije tu blizu, ali imamo odavde da te si ti uzeo LV jednog. Ovi ptičica isto. Podignemo. Ptičica. Pa dobra, ne cijen. No ne, ima ih još. A, ubio me. Skoče, ubio me vazduhom, radim sa HDVR. To, to, bravo. Evo ga še ja. Uuuu, baš, ja sam imao sreće. Da, ne znam gore. Više ništa. Flag, flag, flag. Gde ste? Uff. Delta. Ajde, joj meni iz Delta. O, iza nas obrot pada, ali šta da radimo? Ne. Boliš. Dost. Ovo vidi mehanizaciju. Igla, konjica. Konjica, brate, Kevlar. Gde ćemo sad? Ja li vidim? Op, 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 ajde, idi. Sad prednje, ja ću sa zadnje. Ukoliko to je nešto moguće. Gde je, mjesto. Onda će ga neko dobio. Ovoj motor pobi grešao. S, on, CT. Opa! Ubrno ne ide. Ima dobre zimske gume, čovječe. Pa! Da izađemo da poguramo. Guramo, gure, gure, gure! Sad si stao. Gotov, taj što je izašao. Dobro. Čoper. Čoper, iznad nam sam. Ide, LAV! LAV! Dobio jedan sa kola. Dobio poprilično. Dobro je. Te LV for free ispred ovdje. LV, da. Uzmu tri LV-a. Ej. Uzmi LV. Evo je. Ajde. Pa alfa. Još jedan. Evo ide ptičica opet. A je. Ne, vre. Vrega i čašilo, vrlo. Ništa, idem. Si vratio settinge. Oda na Foxa, taj mu ima LAV, nešto se borimo. Ono srednje. Moram prvo da namestim, uopće rekao. Ovo tiče se tamo gdje. Prva mapa nije loš. Dobri su. Dobri su mapa. I sviđa mi se oni delovi indoor, oni... Na internetu. Nisam nešto mnogo ulazio unutra. Ono, s polja bio. Koši. Vrega sam dva damage-a napravio. Disablovan. Disablovan. Gotovo ubio sam. What? What? Si gubio? Nisam. LV ispred nas je nije. Pa ovaj njihov LV on izašao, pešadija sam. Ovo je strana. Neki da. Ma idem baš ne gubio. Dobre ga. Dobio ga. Kičman. Bravo, bravo. Kičman. Kako se ulazi ovo? Ti vazdaš ne može da vari slučajno. Iza nas LV. Ne, ne. Ćao ljudi, dobro večer. Dobro večer, dobro večer. Tišao na Charlie valjda tamo. LV. Ajmo na Charlie da ga pozdravimo, haha, utro je. Utro je, utro je.
Угас, ранку чувствуется. Ай. Ай. Э. Ну как и свой санки. Пыцки. Это вообще ты гадя. Другая сторона, истро ядан. Ранкручу, пази, пази, пази. Добью га. Каджу исправь. Лечится. Ай-ой. Ох, иза на нечто гадж. А тут горе. Горе, да. Еще один, еще один. Си сам добью. Изачи. Звоните? Ну что, я бронзу убил. Пойди десно. Мамши. Оп, оп. Йоу, thank you ispred нас. Мало се повлачи мало. Онок смо убили тамо. Има jednog u leđi. Vidim, ali oni skroz gore negdje. Alfa, kada idem na alfu. Ajde. Ko je to pešadio? Ajde oni. Ajde. Pazi, snajper. Ja ne vidim ga. Ma neko ovdje pored nas. Ime, ima ti ime. 85. Ovo je ekstra granat. Treći sam u redu, zato pitam. Ja sam mnogo čekao da znaš. Sad će ne izađu. Hop, hop. Da vidi pičica. Šta nas to gađa? Da svali popperi. Iz rudnika. Jupi! Opala, ptičica, svaka čast. Bravo. Korda. To ima tu još dvoje. Jedan na zidu, jedan. Gore, gore, gore. Gdje su spotovani, iz ovog naslova. Evo ga, skoče dole. Gore, gore će nas, pazi. Neće se zadržavamo, ovdje idemo dalje. Ovdje mi se više, oh, uff, deseti ognjen. Oh, Jesus Christ. Leđa tamo gdje smo bili, pa da brzo. Ma ne, nego oni se svi zavikli u rupu, ne mogu ja tamo da uđem sa Elevijom, bez da mi skockaju. Ja, opet Elevij. Jedan hit. Leđa dvoje. Vidim. Jedan dobio, jedan ti vas, okej. Obojica. Ovo je bio support. A evo ga ovaj... Jet ski. Gdje će taj čač? Pošel. Ne! Gdje? Ali mi kaži ti gdje je. Ne vidim. Negdje možda na brdu. Ne vidim tamo. Jel i vi pravo? Pa vidim ga spotao. Na dva sata, vidiš? Vidim pravo. Pozitiv je tako. Pao je. Oh.
Nešto šalje. Nove sanke. Pa on njegove levim ovaj chopper gađa njega. Što se ovaj rešao? O, vidi. Gađa. Ovo će biti gusto sada. Disable on, kill assist. What the top of sam stavio. Nice. O, ovom... U bovcu se spawnvali. Ja sam se glavio. Moram se povlači. Ja ovdje dvije LAV u leđa. Mi smo pali. Bravo, bravo. Oh, 17 kill streak.